Sponzori emisije. Vaša životna deviza. Sreća prati hrabre. Dobro se dobrim vraća. Opišite jednim pridevom stanje ljudskih i manjinskih prava u Srbiji. Bolje. Labilno. A u regionu? Zadovoljavajuće. Kako gde? Kakav je odnos aktuelne vlade prema ljudskim i manjinskim pravima? Mislim da je vlada posvećena unapređenju ljudskih i manjinskih prava i to se vidi iz konkretnih aktivnosti vlade. Neki u vladi mogli bi da se više potrude. Da li u pogledu ljudskih i manjinskih prava Srbija ispunjava uslove za članstvo u Europskoj uniji? U prethodnih 10 godina dosta toga je urađeno na unapređenju ljudskih prava i sasvim sam sigurna da smo ispunili uslove za članstvo. Ne baš, ali ko je sve u Evropskoj uniji onda i ispunjava? Koja bi zemlja trebalo da bude primer za Srbiju u pogledu ljudskih i manjinskih prava? Švedska, Norveška. Ako bi trebalo da biram, onda Norveška. Čije su prava u Srbiji najugroženije? Siromašnih građana, zato što kad ste siromašni onda su vam sva prava u riziku. Nezaposlenih, siromašnih osoba sa mentalnim i fizičkim invaliditetom, samohranih majki. Zašto je tokom prošle godine preko 15.000 ljudi iz Srbije tražilo azil u zemljama Evropske unije? Pa ja mislim da su to pre svega ekonomski razlozi, potraga za poslom, većom platom, boljim životnim uslovima. Zbog siromaštva i zbog nade da će im tamo biti bolje. Kakav je danas položaj Roma u Srbiji? Pa bolji u odnosu na prethodne godine, ali da bi on bio na još boljem nivou, jako puno još treba da se radi. Bolji nego ranije, ali i dalje loš. A položaj LGBT populacije? U odnosu na LGBT populaciju najveća je socijalna distanca i to samim tim čini njihov položaj i dosta teški u Srbiji. 80% građana Srbije ne želi ih u svojoj porodici, svaki drugi građanin ih ne želi za prijatelje, njima se jedino uskraćuje pravo na mirno okupljanje. Valjda to govori sve. Koliko se u Srbiji primenjuje zakon o zabrani diskriminacije? Ja mislim jako malo. Mislim da javnost nije dovoljno upoznata sa mogućnostima koje ovaj zakon pruža. Nedovoljno. Neki i ne znaju da takav zakon postoji. Koliko država štiti prava radnika? Imate 1.700.000 zaposlenih, od kojih veliki broj ne prima platu, nema zdravstveno osiguranje, armiju nezaposlenih od preko 700.000, tako da nije lako u ovom trenutku voditi politiku zapošljavanja i nezaposlenosti. Veoma, veoma slabo. Kako to da u Srbiji ima preko 20.000 sindikata, a prava radnika su i dalje ugrožena? Pa sindikati se bave svojim interesima, a manje interesima i pravima radnika. Mnogi su zaboravili zašto uopšte postoje i kakva im je uloga. Da li će država nadoknaditi građanima imovinu koja im je oduzeta nakon Drugog svetskog rata? Pa to je jako kompleksna materija. Ja verujem da će ova vlada imati spremnost i hrabrosti da te postupke okonča u relativno kratkom vremenskom periodu. Verujem da hoće, ali ne znam kada. Da li su žene i muškarci u Srbiji ravnopravni? Nisu i još dosta treba da se radi da bi bili. Po zakonu jesu, ali u praksi nisu. Žene više rade, a manje zarađuju, manje su vlasnice kuće i stanova, a celo domaćinstvo je na njima, više su nego muškarci izloženi raznim oblicima nasilja samo zato što su žene. Da li treba legalizovati homoseksualni brak? Treba napraviti razliku između braka i registrovane zajednice. Priča o braku još više podstiče homofobiju u Srbiji. Zašto da ne? Koliko u Srbiji danas ima govora mržnje? Jako puno i jako malo se prepoznaje govor mržnje u Srbiji. Ima ga svuda, možda mnogo više nego što smo svesni. Šta je najveći problem u radu vaše institucije? Jako mali broj ljudi koji je zaposlen, a jako veliki broj problema sa kojima se susrećemo u svakodnevnom radu. Manjak ljudi i manjak prostora. Da li ste vi lično tokom svog rada bili izloženi političkim pritiscima? Ja nikad nisam bila izložena političkim pritiscima, a nisam ni osoba koja bi trpela bilo koju vrstu pritisaka. Da, bilo je različitih pritisaka, ucenja, pa čak i pretnje. Šta je za vas tolerancija? Živi i pusti druge da žive. Kada prihvatate da su ljudi različiti, ali jednako vredni i da svako ima pravo da bude ono što jeste. Kako vidite Srbiju za 5 godina? Kao zemlju u kojoj su ispunjeni standardi evropski u pogledu života, ekonomski razvijeniju, sa manjim brojem nezaposlenih. Napredniju, bolju, bogatiju u svakom smislu. Šta cenite kod druge sagovornice Dvougla? Mislim da je jako hrabra, poštena i jako vredna žena. Naročito njenu odlučnost i organizacione sposobnosti. Šta joj zamerate? Baš ništa. Ništa. Šta biste joj poručili?
Da bude istrajna u poslu koji radi, jer nije lako baviti se pitanjima ravnopravnosti u Srbiji. Suzana, samo nastavi tako. Pred tobom su veliki izazovi. Sponzori emisije: